Ćao društvo, evo nas danas ponovo u jednom videu, sređim ovaj motor što mi je došao i kao što ste videli u prethodnom videu, dao je znake života, upalio je, danas bi trebali da ga namestimo. Sad problem je karburator, evo skinuo sam ga dole, imam problem, on je verovatno ispravan, ali je mehanički oštećen, pogledajte. Ovaj deo, gde dođe šaraf, pogledajte, je otkinut. Jednostavno poklopac tu gde dođe šiber ne može da se zavrne. Znači, pokidan je navoj i onda je još odvaljeno taj deo. Znači, ne može ni veći da se ureže. E ja bi danas trebao da to pokušam popraviti. Imam ja drugi karburator, ali ne bih hteo da vlasnika izlažem troškovima, pa ćemo pokušati ovo da popravimo. Kako? I pomoću čega? Pomoću super lepka i sode. Probaću, ne garantujem da će biti dobro. I to će biti naravno privremeno, ali ja ću vlasniku da kažem da gleda, da nabavi neki drugi karburator i da on to sam za mene posla. Kako, na koji način ćemo ovo popraviti? Prvo ću uzeti jedan šaraf koji ću ovde na mesto gde treba da se uvrne, postaviti i dobro ga zalepiti super lepkom i sodom. Pa ćemo da vidimo da li će to dovoljno držati. Posle ću odseći ovu glavu i staviti poklopac i maticom zavrtati taj poklopac. Tako sam zamislio da će biti bolje. Mislio sam prvo ispuniti to sa tom plastikom i onda upravo buš trup urezat navoj, ali mislim da će ovako biti bolje. Čak sam razmišljao malo u dnu u karburator zabušiti, pa makar i probušiti skroz, pa zavrnuti šaraf na dnu, da drži na samom dnu i onda to sve polepiti. Mislim da će to ipak držati jedno vreme. Vidjet ćemo. Idemo da malo zabušim, moram da skinem ovaj deo od filtera, da vidim koliko ima mesa. Ako ima bar 3 mm, onda ću ja to ubušiti jedno 2, samo da malo šaraf dođe da drži na dnu. Pa, idemo da nešto radimo. Kao što vidite, ovaj deo od filtera, mnogi imaju problem, kaže ne zna kako da skine filter. Taj deo, vidite, on je naskočio na karburator i teško se skida zato što je ta guma jako tvrda. To bi trebalo zagrejati. Normalno, problem je to zagrejati na samom motoru, ali... Ako može motor da upali, upalite, ostavite 15 minuta, on će se toliko zagrejati da se ta guma širi. Ja sada to mogu zagrejati, primjer, toplim vazduhom, fenom ili nečim, ako ništa, u toplu vodu i ono će da siđe. Može to na silu, sigurno, pogledajte, ali jako, jako teško. Može da uprete tu nekim šrafcigerom i da to svučete dobro. Ja ovaj put neću zagrejavati, nego ću samo... Što kaže, na silu to da smaknem. Pogledajte, može ovako da se to odbije šrafciger. Samo pazite u ruku da ne bi uboli. Evo ga, pogledajte. Sišla guma. Nema tu materijala, ni 2 mm verovatno. Mada ću malo samo zabušiti, samo vrh šarafa da legne ovde na samo dno. U kontaktu sa super lepkom automatski se pretvara u neku masu kao plastiku.
verujem da će mi mnogi zameriti kako se to ne radi, kako to neće biti dobro, kako to nije sigurno rešenje. Naravno da nije, jasno je to meni. Ali ako nemate nekog drugog rešenja, nemate mogućnosti da kupite karburator, ovo rešenje je sasvim ok. Koliko će da traje, vreme ću pokazati. Ali, pogledajte, već sada, evo 2-3 minuta, pogledajte, ja čaraf ne mogu da iščupam napolje. Sad ću odseći glavu i jednostavno staviti taj poklopac sa šiberom i zavrnuti maticu. Evo ga, društvo, namontirao sam karburator, navukao sam filter i upalio. Ne bi verovali, znači pali kao mina. Ima sasvim dobru kompresiju i prima gas, neverovatno. Ni jedan moj motor tako ne radi kao ovaj. Sad ćete da vidite. Neverovatno, fantastično radi. Nikad ne bi rekao, izgleda mi krš, krpan karburator. Guma, znači prirubnica između karburatora i lamelica. Krpljena, lepljena, to moram sve gazdi da kažem, da kupi novo ako hoće, da mu bude kako treba. Ali tako sve okrpljeno radi kao doksa. Sad ćete da vidite. Fantastično radi. Nema šta, sklopim plastike i ode. Moram zvati gazdu, neka dođe po njega. Društvo, do sledećeg videa. Veliki pozdrav za sve. Ćao!